Ivan Perković u monodrami Svetozar III igra seljaka koji doživljava kliničku smrt, a koji ipak sve vidi i čuje. Monodrama Svetozar III nastala je po tekstu Ljiljane Bralović u režiji Mihajla Kostadinova. Kao što možete da vidite, igram starca od nekih 80-ak godina koji je doživeo kliničku smrt. I ima jedan problem, on sve čuje i vidi, a ne može da da znak da je živ. A u stvari problem je u tome, pored toga što ne može da da znak da je živ, što on čuje i vidi ono sve što ne bi trebao da čuje i vidi, kako će da ga sahrane njegovi štab, njegovi misle o njemu, a najveća komedija u stvari počinje kada se on probudi. Iz toga i svi počnu još više da kukaju kada vide da je živ nego kad su misli da je umro. Igram je, ja mislim, sigurno peti, šesti put, jedno od retkih mesta na kojem sam toliki broj puta igrao monodramu, ovde u Istočnom Sarajevu, Vole Svetozara. Mislim, na dosta mesta, na većini mesta u stvari odigram još jednom reprizu, pošto je komedija i ljudi prosto vole predstavu. Ovo je 156. izvođenje monodrame Svetozar III. Perković je istakao da su reakcije publike na monodramu Svetozar III više nego očekivane. Publika je željna komedije, pogotovo zbog cele te situacije. Mislim, jasno je, željna je uopšte kulturnih dešavanja, iako je korona, iako se ljudi plaše, uvek su, ono kad je bilo na 50% sala i to, uvek je ovaj maksimalan broj mesta uvek bio pun, koliko je bilo dozvoljeno. Naročito je potrebna komedija jer je ovo sve psihički teško. U okviru manifestacije Principovi dani na Trgu Srbija izvedena je monodrama Svetozar III, koja je proglašena najboljom monodramom na 24. Međunarodnom festivalu malih scena i monodrama u Istočnom Sarajevu. Osim toga, dobitnica je nagrade Zlatna kolajna na 44. Festivalu monodrame i pantomime u Zemunu.